Najavio sam da će vidjeti kako živi dvojnik Srećka Šojića. Znači, vidjeli smo koliki je to ostavilo trag među ljudima, ali evo, ovo je prilog kolega sa RTS-a, ne znam kad je emitovao, mi smo to našli, evo, malo u potrazi o stvarima i tragu koju je ostavio Lane, pa evo kako čovek koristi tu popularnost. Ili možda je i on bio preteča, a možda je to Toma što radi ravne krove, ne znam, sad ćemo da vidimo. Umesto limuzine vozi se u Ladi Nivi, ali ipak ima šofera. Po nadimku Šojić poznaju ga širom Srbije, ali u ličnoj karti je Milenko Čakarević. Rođa, nisi trebao tako voditi. Izgled Šojića negovao je i pre nego što je taj lik filmski oživeo Milan Gutović. Ipak popularnost tesne kože bila je presudna da sličnost sa Šojićem iskoristi za marketing. To bavimo se truganjem, rezane građe, pravo oko tih brmnara, oko tih gradubeš i pijace, prodaje po pijacama. To je najviše donosi, na primjer, da me tako ljudi, na primjer, znaju. Pa tim Šojićem i tako, uglavnom vidite jednoga i pokazuju, samo uvek pokazuju. Eno ga, onaj Šojić kaže. Eto, samo da vidimo. Lane, jer si imao priliku da upoznaš Šojića? Došao je u garderobu u Čačku. Došao je kod mene u garderobu kad sam ja već bio na Švenkaj. Ja sam ga pogledao, nisam mogao da verujem. Potpuno isti čovek. Ne, neverovatno. I šta je rekao, šta kaže? Ništa, doneo mi je flašu rakije i tako pričali smo malo, rekao je da će da dođe u Beograd i tako, ne, ništa, tako, tako. To, ako se budem kandidovao, vodit ću i njega. Jeste da zmenili DNK, da ste srodstvo. Možete dva mitinga od jednog držati. Da, da, ima još jedan. Još jedan neki predsednik opštine, da li je Sečanj ili tako negde u Vojvodini, koga isto zovu tako, isto izgleda ovako kao... A koja je stranka? Kao je. Ne znam. Ne vozi da vas pitaš. Nemam pojma, pa nisam znao da ću se skandidujem. Ovo se sad desilo.